Iako je stepen ostrašćenosti u srpskoj politici sve veći, samo onaj ko hladne glave posmatra politiku i koji ima uvid u podatke i brojeve, može da razume šta nam se dešava i što kaže drug Lenjin, šta da se radi. Moj večerašnji gost ima pravo bogatstvo od podataka. Deluje hladnokrvno, iako i za njega neki kažu da je pristrasan. Mi ćemo svakako u večerašnjoj emisiji pokušati da čujemo što više brojeva i da napravimo što hladniju analizu. Dobroveče, ja sam Gorislav Papić. Moj večerašnji gost, direktor sektora za istraživanje javnog mnjenja Ipsos Strategic Marketinga, Marko Uljarević. Gospodine Uljareviću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, Gorislav, dobroveče, vaši gledalci. Kažite mi, vi ste neko koji ima najviše podataka, vi ste neko koji ima najviše pouzdanih, preciznih podataka. Kolika je onda vaša moć? Jel vas često klijenti, pogotovo kad su vam klijenti političari, pitaju za savjet, pitaju šta da rade? Pa, Ipsos jeste najveća kompanija ovde na ukupno čitavom tržištu Zapadnog Balkana i ne samo za ova javna istraživanja, javna mnjenja, odnosno politička istraživanja o kojima večeras govorimo, već i za medijska i marketinška. Mi smo kuća koja ima najveći broj istraživanja. Zaista jedno bogatstvo kad vi godišnje uradite preko 750 različitih istraživanja svake godine. Tu dobijete različite podatke i različite interpretacije i puno učite o svemu, puno učite o društvu. Kad kažete to, političari zovu kao i sve druge međunarodne organizacije ili u krajnjem slučaju korporacije koje svoje poslovanje zasnivaju na dobrim i kvalitetnim podacima na koje mogu da se osnovne. Dakle, mi nismo politički konsultanti, mi smo pre svega istraživači i naš posao je da nešto izmerimo. Nas, naravno, uvijek najviše zanimaju rejtinzi političkih stranaka. Hajde da krenemo od jednog opšteg pitanja. Koliko u ovom trenutku ima u Srbiji birača, koliko ima opredeljenih birača, a koliko je tih birača oko kojih će da se vodi bitka u kampanji? Pa, to je ključno pitanje sad u ovom trenutku. Za mene kao istraživača je jedno od najbitnijih. Koliko u stvari ljudi živi u Srbiji u ovom trenutku koji imaju 18 i više godina i pravo glasanja? Vi znate da smo imali popis pre 10 godina i da su se dešavale promjene što demografske, zbog kojih mi imamo otprilike 30.000 ljudi svake godine manje. Imamo i proces migracije, ljudi odlaze iz Srbije, ali nemojte da zaboravite da ljudi dolaze u Srbiju. Taj net score između ljudi koji odlaze i ljudi koji dolaze ovde, bilo da traže novi posao, bilo da traže ovde priliku za obrazovanje, pa nakon toga ostaju, menja našu populaciju. Mi u ovom trenutku možemo da radimo samo sa nekim hipotezama, da kažemo da se ukupna populacija, da kažemo u ovom trenutku, procenjuje od 5,1 do 5,3 miliona i da za ovu prvu priliku možemo da uradimo samo ovo, da kažemo da je 5,2. Što se budemo približavali izborima, to ćemo se više baviti time da dođemo do... I koliko je tu opredeljenih birača, čvrsto opredeljenih birača? U ovom trenutku imamo od tih 5,2 miliona, koliko procenjujemo ukupnu populaciju, oko 2,9 miliona koji kažu da će izaći na izbore i znaju za koga će glasati. To je normalno stanje u Srbiji u proteklih ne znam koliko godina. U svakom trenutku imate između 2,5 i 3 miliona ljudi koji kažu da ja hoću da izađem na izbore i znam za koga ću glasati. A ovi koji ne znaju još ovih za koga će glasati? Osim tih 2,9 miliona, u svakom trenutku imate između 750 i 800 hiljada neopredeljenih. Ići ćemo deo po deo od čitave populacije. Ti ljudi koji su neopredeljeni, oni se često isto mistifikuju. Ljudi misle da su to birači koji nemaju nikakvu ideju za koga će glasati. Dakle, to su ljudi koji imaju nameru da glasaju. Dakle, otvoreni su za sam čin glasanja, za izlazak na izbore. I često se dvoume između bliskih stranaka. Ono što smo primetili kroz gomilu izbornih procesa, jer vi kad uporedite Srbiju od 90-ih, imali smo 22 izborna procesa, ne računajući druge krugove predsjedničkih izbora i lokalne izbore u Crnoj Gori, gde isto radimo preko 20. Dakle, do sad se pokazivalo, a to naravno pratimo, gledamo da li postoji neka anomalija, izvinite, da se ovih 750 do 800 hiljada ljudi distribuiraju prilično slično ovim opredeljenima. Anomalija se dešava kod onih malih stranaka koje ne vidite. 4 godine je prošlo od izbora. Vi znate da je na listi to je bilo 10-15 izbornih stranaka koji su bili kandidati. Za dobar deo njih ne znamo ništa šta se desilo u ove protekle 4 godine. E, opet će se neke pojaviti koji će povući jedan mali procenat. Samo da napravimo još jednu podelu, pa onda idemo konkretno po strankama, od Srpske napredne stranke do najave stranke Jova Bakića. Prva neka podela bi mogla da bude, vi ste to jedan put izjavili, tradicionalisti i modernisti. Da, ali mogu, ako mi dozvolite pre toga, da razjasnimo, da ne ostane nešto nejasno. Imamo u svakom istraživanju između
500 i 600 hiljada ljudi koji odbijaju da odgovore. I ono čime se mi bavimo, pošto ljudi malo mistifikuju istraživanja, ali s druge strane i ne podaštavaju tu sve šta se radi, koliko je u stvari teško da napravite dobru predikciju. Mi u ovom trenutku uvek merimo. Kažemo šta se dešava u ovom trenutku. Nemamo tu ambiciju da predvidimo šta će se desiti ni za mesec, ni za dva, ni za tri, ni za pet. Ali jako teško je da procenite, morate da vodite račune o tom kontingentu ljudi koji odbijaju da odgovore za koga će glasati, da vidite kako se oni procenjuju, kako se oni distribuiraju i da li oni idu ka jednoj ili drugoj opciji. Kod nas ljudi veoma često zaboravljaju šta je naša starosna struktura. U tih 500-600 hiljada ljudi koji odbijaju da odgovore, naći ćete veoma često ljude koji su tradicionalni, koji su stariji od 60 godina, koji su čuli onu priču, vaše pravo da glasate, vaše pravo i da ne kažete nikom. Oni će vam u anketi reći sve, osim za koga glasaju. A kad vam kažu sve, lako je da napravite tu distribuciju, kako se oni distribuiraju, kako se oni opredeljuju prema svojim afinitetima na osnovu drugih pitanja. I na kraju ostaje nam posljednji kontingent, to su ljudi koji neće izaći na izbore. U ovom trenutku oni se kreću oko 1 milion. Tu su negde. Ićemo i konkretno. Prvo, vi ste već napravili podelu u jednom tekstu pre, čini se, godinu i nešto dana na tradicionaliste i moderniste. I taj odnos stranke je negde, nacionalnih manjina. Da, taj odnos je negde dva, možemo li reći ugrubo, 2:1, a u tradicionalne partije spadaju Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i Srpska radikalna stranka. Taj kontingent se kreće, on raste u Srbiji. Očigledno se tu nešto dešava i postoji neko... A on raste ili možda ovi drugi budu... I smanjuje se, ali to da vam kažem nešto, desnica i desni centar, jednostavno imate trendi u Evropi, svuda rastu. Dakle, dešavaju se ta pomeranja koja se dešavaju i kod nas iz raznih faktora. Kod nas je taj kontingent uslovno rečeno tradicionalista, on se kreće između 65% i 70%. Za njih je karakteristična visoka motivacija da izađu na izbore i visoka lojalnost. Ti ljudi su otvoreni za glasanje jedni kad drugim. Je li to možda zato što su sad te stranke na vlasti? Ne samo zato što su te na vlasti, to je karakteristika tog bloka, ti ljudi, tih 60-70%. Nisu ljudi koji su glasali uvek za Srpsku radikalnu stranku, koji su glasali uvek za SPS i uvek glasali za SNS. Nekako kod nas se jako brzo zaboravlja šta se dešavalo. Uzmete izbore 2012. Boris Tadić je dobio 2 miliona. Već na izborima 2014. 800 hiljada, zaboravio sam cifra, čini mi se da je između 800 hiljada i 1 milion ljudi otišlo ka Vučiću. Oni odlaze i za politikom i za liderima koji veruju. Pre Borisa Tadića neki će reći tako, ja imam malo drugačije tumačenje, pratim malo drugačije trendove. Ti ljudi su glasali za DS, glasali su pre toga za DSS i glasali su nekad i za Miloševića. Imate jedan deo, veliki biračkog dela, tela koji se opredeljuje na taj način. U ovoj drugoj grupi, takozvanih modernista. Za razliku od tradicionalista, gde je ta otvorenost jednih ka drugim ipak manja, kad pitate ljude iz SNS-a, njima će biti drugi izbor, SPS i suprotno, i obrnuto. Ali su ti procenti manji nego što je u ovoj grupi tradicionalista. Tu smo stavili sve i neopravdano smo stavili sve ostale koji nisu tradicionalisti i manjinske stranke. Njih smo sve stavili tu grupu modernista da bi analizirali šta se dešava. Njih između 25% i 30%. Pazite, ovdje govorimo o opredeljenom biračkom telu, ne govorimo o ukupnoj populaciji. Tu imamo i abstinente o kojima se nismo posebno bavili. U toj grupi je karakteristična jedna druga stvar. Ekstremno visoka otvorenost za druge opcije. Vi kad pitate za jednu, bilo koju stranku iz te opcije, za koga ćete vi glasati, on vam kaže, evo, primjera radi, Pokret slobodnih građana, a druga opcija mu je Savez za Srbiju. Gotovo su jednake verovatnoće da će ta osoba glasati ili za jednu ili drugu opciju. Dakle, oni su i tu odluku on donosi posle kampanje ili čak to ide do izbornog dana? Lepo je da kažemo kad ljudi donose odluku da glasaju. Pogledajte, mi imamo u ovom trenutku 2,9 miliona. Kod nas je do sad glasalo od 3,5, 3,700, 3,400. Moje očekivanje jeste da se ta ukupna suma birača smanjuje zbog demografskih promjena i zbog ovih migracija. Dakle, dobro, imamo sad i ovu kampanju bojkota, o čemu ćemo tek da pričamo. I bez kampanje bojkota ja bi očekivao nešto manju izlaznost. Jednostavno, takav je trend u populaciji. E sad, šta se dešava kod modernista između 25 i 30%? Ta otvorenost je posljedica nečeg drugog. Ta otvorenost kod njih je posljedica frekventnog menjanja političkih lidera, opterećenosti odnosima iz prošlosti, jer
ishodište gotovo svih njih je u DOS-u. To je druga stvar. I postoji jedna stvar isto koja je jako važna. To je percepcija njihova ko je od njih najveći Vučićev neprijatelj. I druga stvar koja je četvrta, koja je jako važna, imate sijaset novih stranaka i pokreta u tom delu koji nemaju infrastrukturu. Samo da vam zaustavim, znači, otprilike ta grupacija glasa za onu opciju za koju pomisli da je najveći protivnik Aleksandra Vučića. Otprilike. U biti motivacije njihove tih ljudi je da glasaju protiv. Kod birača SNS-a primetit ćete jednu stvar, oni glasaju za. Dobro, oni zašto glasaju? To je logično. Ne, oni glasaju za svog lidera. Oni njemu veruju i to je ključni dragi za što oni glasaju. Ajmo sad onda po redu kako trenutno stoji Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić. Srpska napredna stranka beleži taj rezultat već jako dugo, otprilike 50-56% kad se uzme bilo koje istraživanje u proteklih godinu dana dve. Sad morate voditi računa isto još jednu stvar. Svaki procenat koji kažem ovdje u ovim istraživanjima treba da bude korigovan za jedan mali procenat ljudi koji će na izborima biti nevažeći glasovi. Ali jednostavno to se radi i svakom se umanje. Ali u istraživanjima Srpska napredna stranka beleži konstantno između 55 i 56%. Bude neki mjesec da ide do 53%. A sad mi kažete, ja znam da vi to radite. I za njih je karakteristična upravo ta visoka motivisanost da glasaju za stranku za koju kažu da će glasati i da izađu, naravno. Dobro, sad znam da radite jako često istraživanja. Imali smo nedavno slučaj, Beogradski univerzitet je doktora Siniše Malog proglasio za plagijat. Da li je to uticalo na rejting Srpske napredne stranke? Pa ja nisam primetio to. Evo, recimo, jučerašnje istraživanje sa tim rejtingom od 55 do 56% meni ne govori da je ta afera sa Sinišom Malim uticala na rejting Srpske napredne stranke. A na rejting samog ministra Malog? Ne vidim ni da je uticala na njegov rejting kad gledate dve stvari. Kod nas ljudi obično gledaju jednu tačku. Kad uzmete pozitivne ocjene Siniše Malog, one se kreću već dugo oko 20%. To su ljudi koji glasaju za SNS, koji veruju da on ispravno radi i koji bi ponovo birali da on bude na mjestu ministra financija. Ono što se dešava u ovakvim stvarima, a to već traje previše dugo sa Sinišom Malim, nije nešto novo što se desilo. Priča o njegovom doktoratu traje celih 5 godina, što nije baš i normalno. Dakle, već su ljudi čuli za to, već su primili tu informaciju, već su očekivali ovakav ishod sa svim onim što se dešavalo u javnosti. Kod ovakvih stvari obično se dešava jedna druga stvar, da procenat negativnih glasova raste. Jer oni koji su trojke, koji neutralno ocenjuju ministra Malog u ovom slučaju, oni prvo idu i je li sličan slučaj sa aferom Krušvik i Nebojšom Stefanovićem? Sličan. To je afera koja traje, rekli bismo, mnogo kraće od ove priče o doktoratu Siniše Malog. Sličan. Nebojša Stefanović u ovom trenutku ima rejting oko 26% pozitivnih, toliko je imao i pre par meseci. Dakle, ne vidim tu vezu između otvaranja afere i pozitivnih glasova. Rastu negativni. Dakle, povećava se procenat negativnih koji će negativno oceniti njih. Ali ovi koji ih pozitivno ocenjuju, oni ostaju otprilike na istom nivou. Koliko onda od ukupnog broja birača Srpske napredne stranke ili potencijalnih birača Srpske napredne stranke, koliko uopšte njih dotiču ovakve stvari, kao što je ovo što sad se govorilo i o Malom, i o ministru Stefanoviću, i ne znam ranije, o Babiću? Pa nisam video da su ove stvari. U proteklom periodu, gledam sad, pokušavam da se setim šta se dešavalo sa rejtinzima. Znači, ne postoji grupacija birača Srpske napredne stranke koja će da promijeni mišljenje posle... Ne, u ovom trenutku izrazita lojalnost, izrazita motivacija tih ljudi koji glasaju za SNS, da glasaju za stranku koju inače podržavaju. Ono kad se dešavao pad SNS-a, kad se dešavao pad rejtinga Aleksandra Vučića, dešavao se onda kad je donosio odluku da smanji plate i penzije. U tom trenutku je njegov rejting padao, ono kako ljudi ocenjuju njegov posao, vraćao se tek nešto kasno. Samo još kratko da vas vratim. Je li ove afere oko Siniše Malog i Nebojše Stefanovića utiču direktno na rejting Aleksandra Vučića? Pa u ovom trenutku njegov rejting, dakle ono što vidim iz podataka kako se na toj petostepenoj skali, je isto prilično stabilan. U ovom trenutku je on oko 43%. Kod njega se na duži period vidi da raste procenat ljudi koji ga negativno ocenjuju. On čovjek koji deli populaciju, ali jedini političar u Srbiji koji ima pozitivan, mi to zovemo net score. Dakle, veći je procenat ljudi koji njega pozitivno ocenjuju od onih koji mu daju negativne ocene za nekih 6 do 7% poena. I to traje jako dugo. Dakle, od svih političara koje smo do sada merili, on je jedini sa takvim rezultatom.
Ako kažemo da je pretpostavljam popularnost predsjednika Vučića i recimo verovatno stranačka infrastruktura, da su to najveći aduti Srpske napredne stranke, šta je najveći problem Srpske napredne stranke danas? Je li to bojkot? Pa ne bih rekao da je bojkot. Ne vidim bojkot kao... Bojkot može da utiče na Srpsku naprednu stranku tako što će malo oslabiti motivaciju ljudi koji glasaju za SNS da budu ubeđeni da je pobjeda tu na dohvat ruke, pa da kažu nećemo izaći na izbore 1%, 2%. Ne vidim da njih bojkot ugrožava. Kad govorimo o bojkotu, više govorimo o tome da izmerite efekat bojkota. Dakle, mi se bojkotom ovdje bavimo govoreći o tome šta je dan posle bojkota, brinući o opoziciji, šta se dešava sa njima, šta se dešava sa finansiranjem opozicionih stranaka i tako. Govorimo o tome koji procenat izašlih će biti, šta ćemo proglasiti kao granicu uspešnosti bojkota. Koji je to procenat? Je li to svaki procenat manje ispod 50%, ispod 45%? Koja je ta neka granica gdje bi bojkot bio uspešan? Ajde da vam kažem šta je efekat, pa da odgovorim na to pitanje ako se slažete. Efekat koji vidimo iz istraživanja. Kad na listu stavimo stranke koje su za bojkot i uporedimo je sa listom stranaka gdje nema stranaka koje su za bojkot, mi vidimo da izlaznost pada za 5% poena. Otprilike polovina Saveza za Srbiju kaže neću izaći, a ovaj ostatak se malo distribuira i postoji osipanje i kod drugih stranaka. Evo rekao sam ovo, za SNS tako razmišljaju i druge stranke. Postoji taj efekat normalan je na sve ostalo. Ali kad govorimo o procentu uspješnosti bojkota, meni je jako teško da govorim o tome imajući u vidu da je ovdje neko ko negde prihvata i rezultate izbora i svega međunarodna zajednica. Ako smo imali u Makedoniji referendum u kom imate 35% ljudi koji su izašli, ili u Albaniji, sećate se koliko je bilo, ali se vi sećate ispod 30%. Ispod 30%. Niko nije govorio o tome su li ti izbori validni ili nisu. Dakle, ja ne vidim da se negdje u okruženju govori oko toga. Trenutno se jedina grupacija koja zalaže za bojkot je Savez za Srbiju. Kako danas stoji Savez za Srbiju? Savez za Srbiju u ovom trenutku se kreće oko 8% poena. Oni su imali u jednom trenutku, više se ne sjećam tačne cifre, ali mislim da su kad su krenuli ubrzo, posle toga došli do 17%. Imali su više oscilacija, sad su došli na... Predsjednik Vučić je jedan put rekao da su oni pali sa 17%. Kad su imali, jel možete da... Ne mogu da se setim, ali to je bilo u nekoj ranoj fazi. A sad su samo znači na 8%? Sad su na 8%. Desi se nekad ako je neki dan da budu i nešto malo iznad, nešto malo iznad, ali oko 8%. Je li tih 8% posledica i toga što su oni najavili bojkot, pa možda njihovi birači... Naravno, sam bojkot, pozivanje na bojkot ima efekte i na njihove slabe motivaciju njihovih birača, jer oni onim ljudima koji direktno hoće da glasaju za njih kažu nemojte ostanite kod kuće. Dakle, 1% ljudi je to razumeo tako, ali nije samo bojkot. I onda se ne izjašnjava isto. Da, i jako je teško izolovati sve faktore koji utiču na nečiji pad. Savez za Srbiju onog trenutka kad zaoštrava komunikaciju, kad je radikalizuje, gubi 1% birača. Kad se dešava sukob unutar Saveza za Srbiju, kad imate različitost kad se pokaže u punom sjaju između DS-a i Dveri, to ne pogoduje birače na Saveza Srbije. Kad se desi neka nova afera, kao što se desila sa Bastaćem, ti faktori utiču i oni su posledica koja je dovela do njihovog pada. Ako neko od istraživača može da vam kaže... Ako neko može da kaže zbog čega... Da, jedna od tih stvari. Ja ne mogu da kažem koliko je... A mislite da je to da s jedne strane afere poput doktorata Malog ili Krušika ne slabi SNS, a Bastać slabi? SNS je stranka. Ovdje je raznorodna koalicija. I ovdje govorite o rejtingu zbira različitih koalicija, različitih stranaka, kod kojih već vidite da ne postoji sinergijski efekt. Kad uzmete svaku pojedinačno od tih stranaka i uzmete njihov zbir, Savez za Srbiju dobija više. Dakle, kad se desi nešto sa nekim liderom od Saveza za Srbiju, pre svega se desilo sa liderom te stranke. I već se dešavalo da postoje te stvari koji su mali animoziteti koji se vide na njih negativno utiču. Ono što smo primetili je da Savez za Srbiju sve češće predstavlja u javnosti Marinika Tepić. Je li to racionalan izbor? Njihov, kakve ocene ima Marinika Tepić u odnosu recimo na Dragana Đilasa, Boška Obradovića, Vuka Jeremića, Zorana Lutovca? U odnosu na njih, Marinika Tepić ima nešto više pozitivnih ocena. Ona ima oko 11% pozitivnih, to je zbir onih ljudi koji ocenjuju sa 5 i sa 4. Ima mali procenat negativnih, oko 30 i nešto posto, zato što polovina populacije u Srbiji nju ne može da oceni.
Dakle, oni još uvek ljudi ne znaju koje ili... Ili neki ne znaju koje, a i neki ne znaju kako da je ocene. Kažete mi, kad govorimo, znači da završimo sa Savezom za Srbiju, neki pojedinci iz Saveza za Srbiju su se pojavili nedavno u Sava centru gde čini mi se predstavljena deklaracija o modernoj evropskoj Srbiji, Srbija 21. Kako gledate na to? Je li ima prostora uopšte u tom proevropskom delu za neku... Je li to vidite kao neko stvaranje neke nove političke organizacije? Je li kasno za izbore 2020. sada praviti ikakvu novu organizaciju? Što se tiče evropskog puta, ja sam malo iznenađen podacima koje smo dobili, jer mi u ovom trenutku imamo gotovo najveći stepen podrške EU integracijama u Srbiju 2014. godine. Dakle, mi u ovom trenutku ne znamo da li će inicijativa predsjednika Makrona imati neke implikacije na evropski put Srbije. Ljudi u Srbiji ne znaju da li postoji neki datum, ali procenat podrške raste. Kad neko kaže 58% je malo ili 59% koliko je bilo prošlog ili preprošlog meseca, imali smo neki blagi pad, izvinite, nakon ovog ne za Makedoniju i Albaniju, ali 58% ukupne populacije je ogroman procenat. Od tih 58% ukupne populacije, skoro polovina dolazi iz SNS. Među njima ima ljudi koji su iskreno za evropske integracije. Imate, naravno, jedan značajan broj ljudi koji prate predsjednika Vučića i kažu on je za evropske integracije, bit ćemo i mi. U ovoj drugoj polovini je ogroman prostor, jer vi kad pogledate sad na ovom spektru modernista, izgubilo se akcentovanje te evropske priče, bez obzira na sve poteškoće sa kojima se mi susrećemo, a koji nisu u našem lokusu kontrole, već pripadaju Evropskoj uniji i tom preispitivanju gde ćemo, šta ćemo i na koji način. Ja mogu samo da kažem, ja kad vidim neke od tih ljudi, mislim, uvek ću hteti da čujem šta kaže Gordana Čomić, uvek ću hteti da čujem, meni je bilo jako prijatno iznenađenje kad sam vidio Bojana Đurića. On je jedan od retkih ljudi koji se povukao iz politike i zaista se povukao, nije ga bilo. A negde je ljudima ostao u sećanju kao čovjek sa izrazitom kulturom političkog dijaloga i dobre argumentacije. Dakle, oni sigurno će privući pažnju. Ne znam šta je njihova sudbina. Ne znam da li imaju... Kasno za pravljanje političke stranke, nove političke stranke? Pa sve zavisi ko je pravi, ko su činioci i na koji način je pravi. Kasno i ovi Bakić u sociologu da napravi stranku, on je to najavio u prošlom vremenu. Jeste nekad, jel nekad ste gledali, odnosno ste računali neki politički potencijal sociologa Bakića? Ne sećam se, zaista. Mislim, kroz ankete je prošlo 200-300 različitih ljudi čije smo rejtinge pratili. Ono što sam siguran, Jovo Bakić ne pravi novu stranku. Jovo Bakić je, koliko sam razumeo, da preuzme bivši SDU, ali ima prostora na političkom tržištu? To bi bila neka građanska levica koja, to malo slobodno da definišem. Apsolutno, ono što je evidentno, postoji prostor za levicu u Srbiji. Levica u Srbiji ne postoji. Ono što je isto izvesno, da će ovo Bakić sa SDU-om privući pažnju. Ali ja nemam ni jedan indikator na osnovu kog bih mogao da vam kažem da li će on tu pažnju koju će privući sigurno zbog načina na koji on komunicira i kako komunicira uspeti da pretoči u političku podršku. Što se tiče pokreta slobodnih građana, vi ste njih iznenađujuće visoko nalazili na 8%, čini mi se, pre 6-7 meseci. Kako sad stoji pokret slobodnih građana? Pa nije iznenađujuće. Bilo iznenađenje kad smo Belog našli na, ne zaboravim nas, 9 ili prvo 11, pa posle toga 9. Dakle, pokret slobodnih građana je bukvalno bio pri nestajanju nakon odlaska Saše Jankovića. I nekako novu nadu i drugačiju energiju je ulio izbor novog lidera. I Sergej, kad je krenuo sa tom političkom pričom u pokretu slobodnih građana, on je u tom trenutku imao 16% pozitivnih ocena. I pokret slobodnih građana je momentalno skočio sa nekih 2-2,5% nosa. A sad kako stoji sad? Oni se sad u ovom trenutku nalaze na nekih 5%. Tu se vrte, času ispod, času iznad cenzusa, ali vrte se oko 5%. I to zavisi pre svega od toga kako on komunicira i šta komunicira. Dakle, svako njegovo iskakanje iz uobičajene komunikacije, kako se očekuje danas od jednog političara, nanosi im štetu. Dakle, oni padaju zbog toga. Iako nekad... A gdje su ti ljudi, ako ste rekli da je, recimo, Savez za Srbiju imao 17%, da je pokret slobodnih građana ima 8, sad kažete da ima Savez za Srbiju 8, pokret slobodnih građana 5. Gdje su ti, gdje je ta razlika? Uzmite, pobrojite sve stranke koje ih ima, doćete do tih 25%. Možemo sad zajedno da ih brojimo i da vidimo
koliko u stvari stranaka ima u toj ponudi. Ogroman je broj. Ali ono što neki deo otišao kao možda dosta je bilo? Dosta da, je bilo je ono što se vidi jeste da povremeno, kad se dešava to da birači koji pripadaju tom modernističkom bloku budu razočarani nekim aktom lidera njihovih primarnih stranaka, stranaka na koji su njihov prvi izbor. Tog trenutka mi vidimo da, recimo, Dosta je bilo, Šapićev spas, oni rastu. Recimo, Dosta je bilo se kreće između 3 ili 4%. Za mene je to iznenađenje za koje ja... Znači oni ovog trenutka imaju 3, odnosno 3 između 3 i 4%? 3-4%, da. Dosta je bilo. Posebno imali ste tu vest na koju se isto uvek reaguje, povratak Saše Radulovića, jer oni nisu... I prilična promjena njihove politike, rekao bih. Pa da, ali nisu više onako, ne ponašaju se na način kako su se ponašali. Ja mislim da nije samo promjena njihove politike, nego je promjena fokusa javnosti sa njih na neke druge lidere. A što se tiče spasa koga ste pomenuli, Aleksandar Šapić je najavio izlazak na izbore. Je li on može da sanja o cenzusu ili... Pa može Šapić da sanja o cenzusu. Mislim, prerano je da govorimo o tome. Zaista je prerano da govorimo o tome šta će se desiti za pet ili šest ili ne znam koliko meseci. Ali de facto Šapić je najbolje ocenjen političar. On ima oko 20%... U okviru kog bloka? Ne, u ukupnoj populaciji. Aha. On ima oko 20% pozitivnih glasova. On ima jedan problem što ljudi ne znaju za šta se on zalaže. Oni će uvek projektovati ono za šta su oni, verujući da se on zalaže za istu stvar. Dakle, on ima dobru bazu u Beogradu, ali pitanje šta će uraditi, da li će uspeti tokom ovog perioda koji prethodi izborima da napravi nešto negde van Beograda, jer ako ne bude napravio u centralnoj Srbiji, u Vojvodini, nikakav rezultat u Beogradu mu ne može pomoći da pređe cenzus. Što se tiče Miloša Jovanovića, Demokratske stranke Srbije, oni su izašli sa najavom liste za izbore pod iznenađujućim imenom za tu partiju. Zvaće se Metla 2020. Je li to dobra odluka? Pa ne znam je li dobra odluka. Ja nikad ne verujem da je jedan slogan dobra odluka, nego da ljudi ipak ocenjuju malo i politiku i to šta mogu da dobiju od političkih lidera i od samih stranaka i koliko im veruju. Za mene taj slogan interesantan. Oni imaju tu tradiciju, sjećate se, Različka, zaboravio sam, bila je neka ekstenzija, bio je neki nastavak. Ali to je poruka koja je interesantna, jer ona malo podsjeća na onu poruku, isto tako interesantnu, Dosta je bilo i Dveri, činim se, da ovi odu, a ovi da se ne vrate. Dakle, ta poruka može da komunicira dobro. Oni mogu da okupe oko sebe još nekog što bi im bilo neophodno da pređu cenzus u ovom trenutku. Tako da, ne znam, vidjet ćemo. Prerano je o cenzusu. Nemamo, nažalost, vremena više za političke stranke. Ajde za kraj da vas pitam koliko građani veruju nama, vama, meni, odnosno koliko veruju istraživanjima javnog mnjenja, koliko veruju medijima, koliko veruju RTS-u? Sad ste mi zatekli ovo za nas, jer imali smo, interesantno, ali to ću vam poslati svakako, imali smo jednu studiju koliko se veruju istraživačima javnog mnjenja u svetu. Ajde onda na nas, koliko se veruje medijima, je li trend ovo što smo gledali u Americi, Fox i Trump? Ja bih rekao da mi imamo novu normalnost. Da smo do pre par godina u Srbiji mogli da govorimo o tome da li su pojedini mediji nezavisni, neutralni i objektivni. Sad kad pogledate diskurs iz kog se govori o medijima, zanemarite samo istraživanja za trenutak, govori se o provladinim i o proopozicionim medijima. I kad pitate građane, oni lako mogu to da identifikuju. Razlikuje se, RTS zaista ima najveće poverenje od svih. Tu je i prva i posebno interesantno kad konfrontirate, napravite te RTS i još neka druga televizija, tad vidite kako se jednostavno građani distribuiraju ka medijima u skladu sa svojim političkim afilijacijama. Dakle, oni ljudi koji podržavaju jednu opciju, ići će da gledaju tu medijsku kuću ili da konzumiraju te informacije, verovat će svemu tamo što čuju. Kad odu na drugu stranu, oni gledaju u stvari šta se dešava na drugoj strani, a ne da prime neku informaciju sa nekom izvesnom ozbiljnošću koja može da ugrozi njihov politički stav. Dakle, mi imamo sad taj uticaj medija koji u stvari učvršćuje već postojeće stavove. Koliki je uticaj društvenih mreža? Pa veliki. Za nas je esencijalno važno i zbog drugih stvari da pratimo šta se dešava na društvenim mrežama. One se menjaju, on je jako veliki, ali se menja u skladu sa ciljnim grupama. Ali dalje pretpostavljam da ne možeš da se poredi sa uticajem televizije, recimo. Sve zavisi o kojoj ciljnoj grupi govorite. Televizija je neprikosnovena, ali ako govorite o mladima, ne bi se baš kladio sa vama. I za kraj,
Šta kažu građani Srbije, šta će u Srbiji da se desi 2020. godine? U Srbiji, ajde, ako ima minut samo, interesantno je, radili smo analizu izbornog procesa, 200 izbornih procesa u svetu i podelili smo ih sve u tri grupe. U neizvesne izbore, u izbore promene koji pogoduju opoziciji i izbore kontinuiteta koji pogoduju vlastima. Kad uzmete zašto smo to radili, hteli smo da vidimo šta su dobri prediktori izbornog ponašanja. Koja to pitanja, da ne pitate za stranku, govore o tome šta će se desiti na izborima. Poverenje u vladu, pravac kretanja zemlje, poverenje u političke lidere, ekonomska očekivanja, svi ovi indikatori, da ne pitate ljude za koga ćete glasati, govore o tome da građani Srbije očekuju izbore kontinuiteta. Hvala vam, gospodine Uljareviću. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnju. Prijatno večer.